Oldtimer skup u Subotici ni ove 2026. godine nije razočarao brojem zanimljivih vozila iz onih dobrih starih vremena. Evo jednog od njih. Skuter Ceseta iz 1963. godine. Ali pre nego što upoznamo ovaj raketoplan na dva točka, koja reč više o samom događaju? Evo da vas pozdravim ovde na Paliću. Ove godine proslavili smo nekoliko jubileja. Prvi jubilej 30 godina od našeg osnivanja, tako da je to na veoma lep način obeleženo. Drugi jubilej je 100 godina automobilizma u Subotici. Održano je jedno predavanje od strane kustosice u Istorijskom arhivu u Subotici, gospođa Segedinčev, ceo istorijat nastanka automobilizma u Subotici i u širem regionu. A treći to je jubilej Tomosa Elektronika, koji je nastao prije 50 godina i u tu čast organizovan je poseban susret unutar našeg velikog susreta. Okupilo se gotovo 50 Tomosa Elektronika za svoj 50. rođendan. Modeli koji deluju kao da su juče izišli iz radnje ili sa proizvodne trake. Ono što je zanimljivo, još kao kuriozitet, desio se jedan 100-godišnjak u Subotici, prvi 100-godišnjak u Subotici, možete ga vidjeti iza mojih leđa, to je američki automobil Studebaker, koji je došao ovde kod nas pre 14 godina, ali ove godine proslave svoj jubilej. Skuter Ceseta proizvodio se od 1957. do 1964. godine u kompaniji Češka Zbrojovka ili ti ČZ. Ovo je nešto razvijenija varijanta oznake 502. Imala je dvostruku zadnju viljušku, arhitekturu na 12 volti i naravno elektropokretač. A one glavne brojke zna vlasnik ovog skutera Mikloš. Kétütemű motorja van, 173 köbcentis, 12,5 lóerős, 4 sebességes félautomata sebességváltója van, és a maximális sebessége 90 km/h. Hát saját hűtése van, ventilátor hűti, amit a főtengely égszíjon keresztül hajt. Ceseta je bila neobična po tome što je bila dugačka praktično 2 metra, ali takođe i oslonac za noge je bio, kako danas kažu, najveći u klasi. Prednji blatobran je bio potpuno zatvoren, što je bilo aerodinamično, a rezervoar od 12 litara bio je iznad prednjeg točka. Da bi upravljanje bilo tek još malo teže, i nosač za prtljag je bio iznad rezervoara. Ali onaj pravi prtljažni prostor, izuzetno izdašan, bio je ispod sedišta. A restauráció elég könnyen ment, mivel nagyon jó állapotban volt a motor, így a festéssel kellett jobban törődnünk, kapott új gumikat, a motor át lett tömítve, csapágyozva, kuplungot kapott újat, olajat, lényegében könnyű dolgunk volt. Körülbelül olyan fél évet tartott a restauráció, mivel azért össze kellett szedni hozzá az új dolgokat, időt is kellett rá szakítani. Kako volim ova Cadillac krilca. Ebben az állapotban, ebben a formában kaptuk a motort, az előző tulajdonos átalakította, azért van ilyen Cadillac hátulja. Ezek a szárnyok az Octaviáról származnak, a mosnik a házasságkötésünk óta rajta vannak. Dizajner Cesete bio je František Koch, a koliko je dizajn uspeo, govori i podatak da je nadimak ovog skutera bio
prase. Inače, čezeta je bila izuzetno popularno romantično prevozno sredstvo za dvoje u zemljama iza gvozdene zavese, ali sklapala se takođe i na Novom Zelandu pod oznakom NZ. Nagyon jó vezetni ezt a motort, nagyon finoman üli a utat, rugózás nagyon jól meg van oldva. 80-nál van motorvibrációja, és fölötte már kisimul, szépen megy. Prema nekim podacima, za 7 godina proizvedeno je 115.000 primeraka, a legenda se nakratko vratila 2017. godine u limitiranoj seriji 506, ali na električni pogon.